Православни hrišćani 4. decembra proslavljaju praznik Vađenja Presvete Bogorodice. U crkvenom kalendaru ovaj praznik obeleženje crvenim slovom i predstavlja uspmenu na dan kada je Bogorodica upratnim svojih roditelja, Jakima i Jane, prvi put došla u Jerusalimski hram, gde je provela 9 godina. U narodu se Vađenje naziva i Sveta Prečista. Na ovaj dan, koji se zove Ajenska Bogorodica, svetkuju se rodilje i nerotkinje, a mnogi se na ovaj dan i pričešćuju vavedenje slava manastira Hilandara i krsna slava u mnogim domovima.